Danas u Stumble Guys igramo novi event 3 of a kind. Thrilling, iskreno nemam pojma šta je to. Tako da ćemo da vidimo sada kad budemo igrali ovo, pošto još nisam ni ulazio. I stolica mi škripi nešto. To je malo ometa. Ali to ne vezi kakve s ovim klipom sad. Uglavnom, ako vam sviđa video, ostavite like, pretplatite se još. A mi ćemo sada da vidimo šta je to Thrilling, 3 of a kind, šta se tu radi, nemam pojma, kakve su ove nagrade. Don't fall, dobro, ne treba napadnem. Kao što možete da vidite, vratio se ponovo na mog tubera. Jednog sam pokosio, ali umalo da sam ja pao dole. Dobro, čekaj, tu ima nešto da me sruši ili šta? Mislim, ja skačem, tad je nazad, dobro, to sam, aha. Prvi put igram ovu mapu, to je, bar mislim da je ovo prvi put igram, jeste. Beži jebenti, sudarili smo se. Ako ljudi počne da koristimo ove prljave fazone, svi ćete letiti. Opet smo ovdje. Dobro. Znači, mislim da ću da koristim svoje prljave cake. Ovako nešto, da bih nekog srušio. Ali nisam uspeo. Ali dobro, imat ćemo još prilika. Samo dok mi neko nadođe. Bam! Marš bre! Zdravo! Jebim ti! Ne mogu da verujem, te sam pogrešio. Moramo se ozbiljimo, mamu mijem, jedan put da ja pobedim, jebote. Nemoj da prođem, prvi deo, nemoj da prođem. Sve ću da vas potučem sada, sve ću da vas bijem. Čekaj, broj 4 mi je pesnica. Bam! Promašao sam te. Imao si sreće, druškane. Bam, ide kile! Čemu? Sam se kvalifikovao. U zadnjem trenutku, jebote. Ovo je bilo na staklenim nogama, brate mili. Bežite od mene, sve ću da vas porušim. Čekaj, mogu da preskočim ovo, mogu vam? Ne, jebote! Ja umjesto njega da slušim, ja slušim sebe! Moramo se ozbiljimo. Znači, brate mili, hoću da japuda, brate, uđem bar u treći krug, bar u treći krug da uđem. Naka može. Bar u treći krug da uđem, Ajde vam, pristo da nisam. Ovo je bilo na ivici. To je to što ja hoću da koristim moje te prljave fazone, znači klizenjake, udaranje, pa na kraju sam sebe tu sjebem, evo. Možeš baš bezobrazan tako ti se vrati, jel? Evo nas, drugi krug ljudi, još smo živi, još smo u igri. Drugi krug, idemo. Beži od mene, znači bulji mi ne prilazi, jer ja moram da tebe da šutnem. A kad to uradim, onda ja sam sebe srušim. Shit, hoćemo da preskočimo, beži od mene bre. Grebi. Šta ovo leti oko mene tu, šta se vrti? Ujebote, će izginuti. Dobre. Finalna runda, ostali su samo najbolji. Da vidimo šta kaže sad ovdje, šta će se bude. Znači sad nema zajebancije. Znači trčim skroz naprijed. Brate, ajde, beži bre. Ti ćeš. Ne. Joj, jebem ti. To, idemo. Dobri smo. Bravo, turistu. Biće nešto, čini mi se. Ne radi, ne sme! Ne da se ovaj zec. Ja se koristim mojim forom. Šta je ovo neki, stanjem, Vidimo, ujebem ti, šta ćemo sad raditi, čekaj. Bravo, to! Idemo. Skači. Bravo, retardu. Na ivici! Vidio! Hoće kao da me udari, Ne! Gledaj što radiš! Ne! Jebem ti mater! Pokušat ćemo još jednom, jer sam već živce izgubio. Tog sam već nervozan, znači. Čekaj, broj 4 mi je šta? Da vidim, da puknem nekoga. Znači, ne smem, brate, da koristim klizenjake kad je ovako nešto, jer on kad klizne, brate, ovdje još metar ispred i jebi ga, padnem dole u rupu.
Znači, trebao bi da koristim ono grljenje ili pecicu. Jer to on u mesto udari, jebi ga ovdje izvrne i to je to. Dakle, zeljanka, brate, ono klizi i onda upadnjeva u rupu. Idemo, drugi krug. Još se dobro držimo. Ne vidim šta drugi rade. Dobro. Zu! Vidovi! Jebać! I šta sam ja rekao? Šta sam ja rekao? Nemaš, brate, nemaš ti, to je seljak, brate. Daj govoriti. Ne sve, brate, da radim klizenjake, a ja uporno radim klizenjake i onda sam sebe sjebem! Nemoj da se udaraš, ako ja puknem, brate! Sam ovog strušio, brate, ovo je bilo u letu nešto je. Dajte, sam ga treba naciljati na pecicu, razumiješ? Treba da ga naciljaš. Idemo, drugi krug. Da kažem, znači, šta ti skakućeš, šta ti izvodiš? Vrate, znači... Da li igram još jedno, nemam pojma. Ne mogu, brate, neću više. Ne mogu. Ajde, zdravo.